sa nama je Toni, PR master sounda koji se najavi veliku žurku master centru. Zdravo. Ćao Tamara. Reci nam tačno o čemu je reč. Reč je o dve velike žurke u Novom Sadu koje se odavno nisu desile u našem gradu. Sedam inostranih DJ-eva koji će nastupiti u petak i u subotu 23. i 24. novembra. Od 20 do 8, ili ti od 8 do 8, 12 časova traje jedna žurka, dve žurke, znači 24 sata dobrog provoda u master centru. Nešto novo, nešto drugačije, Novi Sad, rekoh, već odavno nije dobio ovakav događaj. Eddie Richards, Dave Mothersoul i Terry Francis će nastupiti u petak, oni su iz Londona, njima će podršku dati Nataša Igoja i Lale, Club & Bar i Happy People Disc Jockey, a u subotu malo progresivniji house nego što će u petak biti tech house, znači u subotu će malo tvrđe da bude, a to će da nam puštaju Leksikonci, Lexicon Avenue, to je DJ trojac, ali ovaj put nam dolaze dva DJ-a iz Lexicon Avenue-a, Scott i Mark. Zajedno sa njima dolaze i Nathan Coles i Jim Rivers. Jim Rivers dolazi po prvi put u Srbiju, o njegovu produkciju se otimaju u poslednjih godinu dana svi disc jockey izdavačke kuće na svetu, pa da čujemo šta radi i taj Jim Rivers. A Nathan Coles će raditi sa Leksikoncima i Jimom u subotu. On je čovek iz Wiggle ekipe zajedno sa Terrijem Francisom koji će raditi u petak. Svašta sam vam sad rekao, sve u svemu, dve jako dobre žurke u master centru, pretprodaja ulaznica, jednodnevnih i dvodnevnih je u IPS-u, u bilet servisu putem interneta, na biletservis.co.ju, u Mamutu u Beogradu, više informacija na adresi clubandbar.co.ju kroz Master Sound, tu možete pročitati i kako možete doći do VIP ulaznica, s obzirom da će biti VIP loža. A nešto vrlo interesantno je da će po prvi put u Novom Sadu na jednom klubskom događaju, u stvari uopšte će biti prvi put, zvezdano nebo. Znači kad se ugasi svetlo, sva svetla na žurci, upali se zvezdano nebo i mi imamo utisak da smo u svemiru. Pa da vidimo i kako to izgleda. Laseri, skeneri i ostalo sve što ide uz događaje ovakvog tipa, sve je spremno. Šta iznenađenja vas iščekuju na licu mesta? Ulaznice ćete kupiti u pretprodaji jednodnevne po ceni od 1200 dinara, a dvodnevne 1800 dinara, rekoh već, IPS, bilet servis i online prodaja ulaznica. Čuli ste, svi ljubitelji house muzike 23. i 24. novembra u Master Center na Novosadskom sajmu.